Pripadnici Vojske Srbije su u završnoj fazi priprema povodom centralne proslave obeležavanja Dana Vojske, koja će se ovde u sredu u prisustvu najviših organa državne vlasti na čelu sa predsednikom Republike Srbije održati u gradu Užicu. Danas smo izvršili generalnu probu pripremljenosti i ono što posebno raduje jeste da smo dostigli željeni nivo i da ćemo našim građanima prikazati naše sposobnosti da u svoju vojsku, kao i do sada, mogu imati puno poverenja. Mi smo nebrojno puta to dokazali da smo sposobni da realizujemo sve svoje zadatke. Želim da se zahvalim svima koji su uzeli učešće u pripremama naše vojske, a posebno građanima Užica, koji su imali strpljenja da sve ovo proprate, a bilo je tu i određenih ograničenja, saobraćaja, kretanja i tako dalje. To je još jedan dokaz da građani Republike Srbije zaista cene i poštuju svog vojnika. Hvala lepo.